Ja sam se svakako iznenadio kad sam vidio Teodorinu mamu, međutim, odmah sam ja tu provalio da ona nije obična mama, da će ona ćerku da poklopi tu, da će ona da izdominira. I danas me iznenadila kad smo sedeli za stolom i pričali smo o mogućim ljubavima u realiti. Ona kaže, ovdje su pojačane emocije, ne bi bilo strašno ni da se ona zaljubi. Kaže I ona. kaže ona meni, kaže. Ja kažem, ko je? Pa kaže, evo, Filip je već poznat da voli starije dame. Misleći na foru sa Jelene Golubović mamom na farmi, kao samo pita ona, i onda je Filipa zvala, kao, Filipe, je bilo tu seksa? Kaže Filip, ne bre, šta sam, kaže, kod mene nema toga, kod mene sve moguće, seks, koštala, štekovi, tavanče, sam došao, kod mene sve moguće. Sve je to bilo okej, posle smo išli kod Drvenceta i sve je ponovila je Drvencetu. A šta je ekskluzivno, to mi se svidelo sad malo pre, pričali smo o seksu i kaže ona da je nje tip muškarca Milje. U seksualnom smislu. Da, ja kažem što? Pa on te kaže prvo dobro iz devetana, ko životinja, pa te onda dobro kaže kresne. I ja rekao, vidi se ono, kaže, jednostavno, najnormalnije misli. Sad, ali ono Misliš da je ozbiljan jer, pazi, što... veliki